Nakon izjave Ivana Marinkovića da sin kojeg ima sa Miljanom Kulić treba da nosi njegovo prezime, portal Pink RS stupio je u kontakt sa Sinišom Kulićem, Miljaninim ocem. Siniša je prokomentarisao novonastalu situaciju kao i izjave Ivanove partnerke koja je istakla da Željko nije na pogodnom mestu za rast i razvoj. Ivan Marinković je tokom sinoćne emisije izjavio da će se boriti da Željko dobije prezime Marinković. Kakvo je vaše mišljenje o ovome? Željko ima ime i prezime, jasan je Kulić. Mnogi se pitaju da li su Ivanove reakcije iskreno pokajanje ili je ovo izgovarao zbog osude naroda. Koji je vaš stav o tome? Radi realitija sve se radi. Željko će biti Marinković, kada ja budem Broz. Kako komentarišete reči Ivanove devojke koja je istakla da se niko od članova porodice Kulić ne stara adekvatno o Željku, kao i da treba da se nađe tamo gde pripada, a to je kod Ivana i nje? Mogla bi da ode kod psihijatra, da vidi da li ona ima uslove. Lepo je rekla Miljana. Može lako da se desi da se Ivanu vuku creva po Beogradu. Bolje bi joj bilo da radi na sebi, a ne da se prenemaže na televiziji. Glumi sveticu, a zapravo je seljančura, fabrikarka. Nisu imali šta da jedu, moje mišljenje da bi ona da uđe u reality, kaže Siniša. Da li mislite da bi moglo da dođe do primirja između Miljane i Ivana, bar zbog Željka? Željko ima oca i majku. Željko živi, što je žalosno, ali istinito, od 90% dece u Srbiji. Ivan želi da izbegne alimentaciju. Ja bih prvi voleo da ima oca i u krštenici, ali s obzirom na Ivanovo ponašanje nema potrebe. Mislim da nema potrebe da se radi DNK koji su spominjali, jer je ona svesna ko je otac. On ne želi dete, on bi pošto poto da nas omalovaži kao Željkovu porodicu, a pre svega Mariju i mene. Marija je staratelj, ali samo kada je Miljana u realitiju. Nama su nadležne službe tako predložile. On je folirant, ističe Miljanin otac, pa za kraj dodaje: Željko će biti Marinković kada ja budem Broz kao Tito, zaključio je Siniša Kulić.